Dok čestitku šaljem ovu, pravoslavnu slavim novu. Čestitam je svim Srbima, a posebno mojim najmilijima. Ko je slavi ovog dana, Bog ga čuva od dušmana. Ko čestitku ovu primi, živeo u zdravlju i veselju, neka ga sreća uvek prati, jer dobro se dobrim vrati. Srećna svim Srbima, Srpska pravoslavna Nova godina.